Prijatelj emisije Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život. Godinama sam se bavio pozorišnom režijom i moram priznati samo u tom umetničkom nekom pogledu nisam imao neku svoju temu. Ponekad me nešto zanimalo, pa je nešto bilo zanimljivije, nešto manje zanimljivo, veselije. Volio sam čak te više komične neke teme i komične situacije da vidim na sceni, ali nisam imao neku svoju jaku temu i to me u stvari tako proganjalo i jedna od stvari koja je verovatno i doprinela da traženjem teme, odnosno šta je smisao, šta stoji iza svega toga, vremenom dođem na prag tog susreta sa verom koji nisam do tada imao, koji je potpuno promenilo moj život. To naravno teško da može se nazvati nekim sad intelektualnim traženjem. To je nešto što se emotivno dešava, sklapa se tu um i srce u tim događajima i onda čovjek u stvari počinje da sagledava, da viđa Boga i viđa ga u ljudima. I sad u tom nekom traženju ja sam prosto počeo da se bavim i drugim oblastima, sad osim pozorišta, prvo ikonopisom, naravno kao verujući čovek te vrste, odmah kao ikona, kao centar stvari postala mi je važna, ali onda malo i televizijom kojim se ranije nisam bavio. I u okviru jednog tih snimanja, baš se sećam, to je bilo u vreme rata u Republici Srpskoj, ja nisam tad snimao te ratne događaje, nego sam onako mirnodopsku neku priču, to jest manastire tamo u Republici Srpskoj, koji nije Banja Luke. I pošto su to imali scene, neke rekonstrukcije, jedna od stvari koje su mi bile potrebne, to je bilo tako kao, pošto ima puno nekih letopisa i onda u nekoj toj naravno jeftinoj produkciji, ali da nešto dočaramo, da napravimo, neka ruka koja piše perom mi je trebalo. I ko za baksu sada nigde nema nekog ljudskog pera. I nema pera, i ja sad imam onako dosadan već toj ekipi. Mislim, oni su srećni, idu sa mnom, kao skinuli su se sa ratnih reportaža, idemo u manastire, pa je svima lepo. Ali drugo dosadan, ja sa tim perom pa tražim, pa ili ima gusaka, pa ili ima ovoga, pa ili ima onoga, pa nigde ne mogu sad, gde god odem u koje selo i ja još uvijek ne mogu da snimim tu scenu sa perom. Trebalo da snimimo manastir Moštanicu, on je ispod Kozare, pa smo se malo peli u brdo, da tamo neki kadar dobro uhvatimo, da lepo snimimo manastir i ulazimo mi u šumu, kada odjedanput neki lavež, čuda, neki psi. Sad mi mislim ovako isprepadao malo, dovatim, ja neku znam, sećam se neku motku sam dohvatio, onako se branimo, šta znam, mislim, nezgodno i vreme i ovako. Kada ono nailaze u stvari neki dosta lepi psi lovački, onda vidimo da smo se malo prepali bez veze i nailazi valjda neki da li lovočuvar, šta je to, neki ko po šumi šeta. I dok on priča sa nama, ekipa, ne znam koliko nas je bilo, 4-5, i dok smo tako pričali, jedan od tih pasa ovako dođe i od svih nas ovako priđe pravo meni i spusti mi ispred noge pero, jedno ovoliko ogromno pero, fantastično. Sad to pero koje mi je on dao, to je prosto pokazalo da stvarno je to mnogo više od toga da čak onoga što će čovjek naći u ljudima, da se ne radi o samom pukom sentimentu i o, ne znam, otvaranju srca prema nekim dimenzijama dobrote i lepote, nego da je to čudo malo veće. I to čudo je nekako uticalo na mene da sad to postane zaista moja tema i da ta vrsta stvari ostane zauvek u stvari ono čime ću se baviti. Prijatelj emisije Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život.